Ćao, ja sam Marta, vi gledate još jedan tematski IDJ mesh. IDJ show se završio, dokazali smo da za kratko vreme možemo da napravimo ogromne zvezde na Balkanu, osvojili sve društvene mreže i postavili nove standarde kada je muzičko takmičenje u regionu u pitanju. Mi smo jedini show u kome su kandidati za vreme trajanja showa dobili i pesmu i spot, neverovatnu popularnost na društvenim mrežama i skoro pa preko noći postali ogromne zvezde. Od ukupno 12 pesama baš svaka je bila hit, ali u današnjem tematskom IDJ mešu tu smo da vidimo prvih 6 koje su najpopularnije na YouTube-u i na društvenim mrežama. Na prvo mesto je Mahrina sa hitom Šta šta šta. Ova pesma na YouTube-u broji preko 5,5 miliona pregleda, a ti pregledi iz dana u dan postaju sve veći. Još jednom je napravila haos na TikToku, osvojila sve društvene mreže i ova pesma je jedna od najčešće korišćenih za koreografije na društvenim mrežama. Marina je pre ulaska u ovaj show već bila dosta popularna, ali ovako je dokazala kolika zaista zvezda može da bude i tek čekamo velike stvari od Mahrine. Anna je na drugom mestu sa svojim ogromnim letnjim hitom Lagana. Ona je pobednica IDJ showa kao i favorit mnogih ljudi koji su pratili IDJ show i dokazala koliko je talentovana i šta se sve može kada imate u sebe dobrog mentora. Relja je izabrao pesmu baš za nju kao i spot, a sve vam jasno govori 5,2 miliona pregleda trenutno na YouTube. Iz dana u dan Amna je sve popularnija kako na TikToku, Instagramu, tako i na svim društvenim mrežama, a tek ćemo da vidimo šta nam ona sve sprema s obzirom da je skoro imala duet sa jednom od najpoznatijih zvezda u regionu, Nikolijom. Na trećem mestu za sada je Ermina sa hitom Baby ja to ne bi. Ova pesma trenutno broji 1,6 miliona pregleda na YouTube-u, a Ermina od kada je zakoračila na scenu IDJ showa bila je jedan od favorita. Sa neverovatnom harizmom, ogromnim talentom, ali i odličnim izgledom, Ermina je iznova i iznova dokazivala da će biti ogromna zvezda i sve je jasno čim smo videli njenu pesmu i spot. Dokazala je ono što smo svi znali od početka, to je da je neverovatno talentovana i da je zaslužila da bude IDJ zvezda. Na četvrtom mestu je Emel sa hitom Gdje je. On ima preko 1,5 milion pregleda na YouTube-u i svi su jedva čekali neku Emelovu pesmu s obzirom da se od početka showa priča da on ima glas sa najviše emocija. Mnogim ženama je upravo on bio favorit i svaka pesma koja je otpevao na IDJ stage-u je prenosila na nas neku emociju i zato su mnogi glasali za njega i postaje hit na društvenim mrežama. Ovo je samo jedan u nizu hitova koji nam Emel sprema, s obzirom da znamo koliko obožavate njegov glas i sigurno će postati ogromna zvezda. Na petom mjestu je grupa For You i njihova pesma Budalo mala. Ovaj ogroman hit trenutno ima milion pregleda na YouTube-u, a Severin, David, Davor i Peter su mnogima bili favoriti u toku ovog takmičenja. Boy band koji smo dobili skoro niko nije očekivao u toku IDJ showa, ali mi smo tu uvek da vas iznenadimo, tako da je produkcija napravila odličan korak kada su oni u pitanju. Dokazali su da je spajanje njih u boy band odlična ideja, što nam govore ovolike brojke na YouTube-u kao i na svim društvenim mrežama. Mi smo sigurni da će ovi momci tek da spremaju pravu ludnicu, a do tada imamo Budalo mala. Na šestom mestu nalazi se Lore sa hitom Bye Bye. Od samog početka takmičenja mnogima je ona zapala za oko, s obzirom da je toliko specifična, ima svoj stil i odmah je mnogima postala favorit. Ništa manje od nje nismo očekivali nego ovakav hit i ovakav uspeh pesme, a Lore nam konstantno dokazuje da smo ispravno postupili kada je ona postala jedna od IDJ zvezda. Svaki dan postaje sve popularnija, dominira na društvenim mrežama, a sigurna sam da od nje tek možemo da očekujemo velike stvari, ali za sada je Bye Bye sljedeći veliki letnji hit. To bi bilo to, mi se vidimo i sljedeće nedelje sa sljedećih 6 pesama i izvođača, kada ćemo pročešljati koji od njih najpopularniji na društvenim mrežama i na YouTube-u. Do tada ostanite uz IDJ TV i gledajte tematski IDJ Mesh. Ćao! Yeah.